Moje ime je Dejan Dragićević i ja volim da jedem. Svi znamo da se u Srbiji dobro jede, ali gde se najbolje jede, ta mesta pokazat će mi moji prijatelji. Zajedno ćemo obići lokalne restorane i kafane koji kriju najneobičnije specijalitete na Balkanu. Ovo nije lak zadatak, ali ja ću sve izdržati. Zato što sam ja gurman. Nadam se da ste spremni da me pratite u novoj gurmanskoj avanturi. Počinjemo sa restoranom Maksimilijan, u kome nas čekaju pohovane tikvice sa paradajzom, vrganj sa prelivom od meda i tartufa, brusketi sa svinjskim fileom. A onda Šaren i ja pravimo nagli zaokret u prasu glavnog jela. Cepana jagnjetina sa uljem od tartufa, pečena jagnjeća plećka i hrska vrebarca. Jagnjeći pikljevi i nema šale. Danas nas čeka ozbiljan zadatak. U nastavku epizode u restoranu Dragon Bar gurmanuci dobijaju mediteranski šmek. Zagrećemo se uz italijansku fokaču sa maslinovim uljem. Nastavit ćemo sa karpačo biftekom i pinjolima da bismo dogurali do piletine sa pršutom i mozzarellom. I na kraju marinirani ramstek sa povrćem, oko koga smo Slobodan i ja rešili da pomognemo kuvaru. Dobrodošli u novu gurmansku avanturu. Moje ime je Dejan Dragićević i današnji gost je specifičan. Išao je na 3 olimpijade, išao je na 12 evropskih prvenstava. Takođe je bio na 7 svetskih prvenstava. On je sportski komentator i žurnalista, novinar. Međutim, vodi još jednu kultnu emisiju, to je Šarenica. Pretpostavljate se o kome se radi, to je Slobodan Šarenac, moj prijatelj. Ćao, majstore. Kako si, dobro? Evo, nije loše. Što si mi baš ovde zvao? Pa vidi, blizu je naših studija u Košarkaku, ovde je oaza mira, tišine, priroda, teren košarkaški, ti i ja imamo veze s košarkom. A studija? Ovo je Džeki, da. Džeki, da te upoznamo, ovo je Džeki. Džeki, ćao. Da igramo basket, pa on bi bio studija, da. Pa vidi, već je bio do Maksimilijana, to je jedan restoran u koji ćemo da idemo. A tako znači. Probujem malo jagnjetine i vidiš kako deluje jagnjetina na njega posle toga. Obožavam jagnjetinu za doručak. To je, da ti kažem, jagnjeće carstvo tamo i onda ćemo biti kao Džeki ovako, ali morat ćemo idemo dalje u drugi restoran koji za sad neko ostane tajna. Neka bude, toga bude neki slatki torta. Može. Hoćemo da krenemo? Cepaj, ajde, izvoli. Hvala. Restoran Maksimilijan je spoj internacionalne kuhinje i mediteranskog koktel bara. Jelovnik sadrži stvarno bogat izbor hrane sa svih strana sveta, a u okviru ponude postoji i takozvani Italijan corner, gde se spremaju napolitanske pice od originalnih italijanskih sastojaka. Sve u svemu, Maksimilijan je očigledno namenjen ljubiteljima raznolikih ukusa i čini mi se da me je Šareni doveo na pravo mesto. Pa lepo je ovde. Jeste, Deki, pravo da ti kažem, lep ambijent. Maki, dobar dan. Dobar dan, dobrodošli. Odlično, kako ste vi? Evo, nije loše, ponovo malo kod vas. Restoran divan, ja sam rekao Dejanu. Blizu mi je studio Košutnjak, pa sam zato kod vas čest gost. 5 godina, tako? U decembru će biti 5 godina. Mlad restoran, idemo do godine u Preškovskom. Krećemo. A jagnjetina, čujem da je jagnjetina... Jagnjetina iznad svega, najbolja. Maki mora sve da proba, da znaš. Pa, šef kuhinje, sve što napravim, Maki mora proba, to je istina. To pre nego što izađe pred goste, ja moram da... Nijedan pravi gurman neće preskočiti predjelom, zato idemo redom. Tikvice sa čeri paradajzom, brusketi sa svinjskim fileom, vrganji i preliv od meda, ljutih paprika, belog luka i tartufa. Priznajte da vam je krenula voda na usta. Šareni, da podsjetimo naše gledalce, i bio si na 3 olimpijade, 7 svetskih prvenstava i 12... da. Ovo su stari podaci koji se mogu naći na netu. Da, 12 evropskih koliko smo izbrojali, da. Čekaj, to nije puno, ne? Pa, znaš šta, za 30 godina na televiziji nije ni malo. Ne, pa čekam, ti si ceo svet obišao. Ja sam to rekao i najavi, znači ne mogu zanjesim basket da gledam utakmicu reprezentacije, da ne čujem tvoj glas. Nervirao si mnogo puta kad kažeš da je sve rešeno, nije. Jao, kako...
Ko radi taj greši. Znam da može. Ko radi taj greši, pa mi najčešće ostajemo zapamćeni po nekim lapsusima. Ja sam vlasnik jednog od najgorih lapsusa koji postoji, ali dosta je to u karijeri utakmica i hiljade utakmica i prenosa i nije lako, pravo ti kažem, držati koncentraciju tako da se dešavaju. A vidi, nikad nije lako biti komentator, jer ja tvrdim da ova Srbija, koliko ima 7-8 miliona stanovnika, toliko ima košarkaških selektora, fudbalskih selektora i komentatora i svega. Znaš, svi znaju bolje. To ne zna, ja to znam bolje. To nije problem. Zato to te tera da pokušaš da budeš bolji. Dobro. A reci mi, ovdje samo dovodiš ovaj restoran? Da, Maksimilijan restoran, tu smo, blizu je našeg studija na Košutnjaku, kad završimo Šarenice i ostalo, tu smo, hrana nije loša, dobra jagnjetina. Ja sam čuo da je jagnjetina... Imaju na milion načina možda se proba i sve ostalo je super, tako da umem da svratim da probam nešto, uvijek su ljubazni ljudi, dobra je hrana. Dobro. To se vidi. Da je popijemo nešto, pa ćemo lako. Ajde, živjeli. Vidiš, bruschette sam u pravu. Jesu sa vrganjima, sa pršutom i mozzarellom. Tako je. Napravili smo grilovan kozji sir. Prava stvar. I tikvice pohvane sa mozzarellom, lepo rastupljenom paradajz i pesto sos. Tako je, te tikvice su dijetalne, da. Posebno sa pesto sosom i sa tim odlaskom. Prijetno, gospodo. Hvala puno. Hvala. Probaj sir prvo, za početak. Puno vrsta sam vidio u Italiji, na primjer. Jednom prilikom kad smo snimali nekog našeg košarkaša, to je interesantno, gazda kafane, odnosno glavni kuvar, a ujedno i gazda, došao i stoji sad pored nas. I čovjek stoji, ja ništa ne jedem i ne pijem pivo, neko specijalno koje oni prave, kraft. I sad ja pitam, rekao, šta radi čovjek tu? Kaže, on će da stoji sve vreme tu, priča s nama nešto, ali samo gleda, dok ja ne probam hranu i pivo i kaže da je dobro, onda će on dode. I kaže, da pustimo čoveka ili da opet napravi srpski štos pa da sedim jedno pola sata. Ali da ću izdržim da ne jedem za pola sata, rekao teško. Rekao, ajde da ga pustimo da ide, ja probam kao molto bene, bellissimo i on kao gracije i ode čovek. Čega je to, neki metar? Da, probaj ovo je med sa malo paprike, neki put se stavi i čili, ume da bude mnogo dobro. Simpatično. Da znaš, da. I to mi nikad nije bilo jasno. To sam probao par puta. Slatko i slano. To ide na sir, by the way, ali možda staviš i na bruschette, nije problem. Ima malo sira ovdje. Hoću ti kažem da mešanje tipa piletina pa sa sosom od, ne znam, borovnice ili nečega. Pa onda to je stara fora je, sada divljač ide. Tako je. Ali sad ovo novo, ja sam gledao Bele Luk ide, nije sladoled, ali pravi sladoled njega. Čuo sam. Bele Luk, sladoled. Znači, toliko se to kombina sada, više nema šta se izmisli. Nego neka kreacija kuvarska da se tu bude što, da on pokaže svoj, ono što zna, svojih 5 minuta. I taman kada smo pomislili da ne može biti ukusnije, za nas stižu tanjiri sa glavnim jelom. Cepana jagnjetina sa uljem od tartufa i mediteranskim začinima u jednom tanjiru, a u drugom pečena jagnjeća plećka i hrskava rebra, kao i legendarni jagnjeći pikelj. Uglavnom, jeo sam gde god sam bio, na kom god takmičenju, pa u kojoj god stranoj zemlji, sve da probaš, da jednostavno vidiš i drugu kulturu i način ishrane. Ostaje mi, na primjer, u sećanju, u Americi smo bili 2002. godine u Indianapolisu na svetskom prvenstvu i sad smo otišli u Irish pub, zamisli u Indianapolisu. Ali to je radilo tu blizu dvorane. Svetske kuhinje tamo. Blizu dvorane. Jeli smo svašta u Americi. I dobar im je i burger i ostalo sve. I što smo rekli, Divac i Stojković, In and Out, tako se zove, to su burgeri neki. To je prste da poližeš. I onu kutiju da pojedeš u kojoj dobiješ zaista. Ma neverovatno, ne znam šta mu rade, ali tako prave američki baš. Znaš da govedina njihova je najbolja. Mislim da je Argentina, ali i oni su poznati. Jeste, kad probaš tamo one rebašce, stekove, to je sve super. Ali smo ušli u Irish pub i ja sam uzeo da jedem teletinu sa kupusom. I sad očekuješ da će doneti porciju normalno? Ne. Porcija otprilike jedno metar, jedan tanjir. Pa procenili te. Pa nije to smo vidjeli posle da svi to jedu, čak su stari jedan gospodin i gospođa naručili po 3 porcije. Ja sam rekao šta ćete raditi s tolikom hranom i ne mogu da pojedu ni pola jedne. Poneli su, većinu toga su uzeli, poneli kući, ali, na primjer, to je bilo, ja vidim, dolazim jedno brdo govedine. Ja kažem, ljudi, pa nije valjda moguće da tanko sečena govedina na listove i sad kuvana i začinjena dobro, ja rekao sad nije moguće da je to toliko. Ne.
ispod toga je pola glavice kupusa kuvano, pola glavice izgleda kao fudbalska lopta, samo ta polovina, i okolo su cijeli krompiri, ima ih jedno 15-ak ovako. I to je za jednu osobu. Ovaj moj prijatelj naručio neki gulaš, ja ne mogu ti običan koliko je to oval bio s tim gulašem, jedu mnogo hrana, mnogi kažu nije ukusna, meni se dopala. I zavisi gde si, šta si našao ja. Meni je bilo potpuno okej i kad smo jeli kasnije, kad smo snimili ove košarkaše, probali smo neke specijalitete, čak i u samom Los Angelesu, uglavnom neko meso i tako dalje. Nije to kao kod nas, ali nije loše. Međutim, mislim da je naša kuhinja fenomenalna. Neprevaziđena. Da. Veruj mi da je ovo carstvo jagnjetine. Ne, vidim, ugušim sam koliko mi ide ovaj... Znaš šta ne volim? Da mi neko proba. Znaš daj da probam ja tvoje, ti moje, da probam. Ne volim da mi se neko meša u tanjir. Ja to ne volim. Alergičan sam na te stvari i kad imaš svoju porciju, jedi svoje. I ja mogu da probam to tvoje ili ti probaj moje. To ne. Čak ni pivo ne delim. Ne, hoćemo pola piva. Kako pola piva? Šta ti pola piva? I kao da podelimo naš ili kao da probam ja to što ti probaš. Ne možeš. Jednostavno imaš svoj tanjir, jede svako svoj. Ulje od tartufa se tako osjeća lepo ovde. Ovde? A, dobro, jeste. Za djecu. Dobre. I znaš šta je najgore u svemu ovome? Sa nama koji imamo problem sa kilažom. A to je sljedeća varijanta. Kad uzmeš hleb, kakav god, ovaj je odličan, i onda uradiš ovako. Ja uvijek dodam 2-3 kapi stričeta. Da. To ovako da ga zakiselim. Beli luk kad umučiš. A u hleb, dobar, pogledaj. A ovo kad bi doktori vidjeli... Slušaj zvuk. Da. Da li čuje to kamera? Ne. Ovo kad doktor vidi, on kaže, ne to Slobodane, ne to ponovo. Pa ne vredi. Pa neće živjeti 100 godina. Pa pitao sam koliko dugo ću živim ako ne jedem ovo. 150. Kaže, duže malo, rekao, neka, hvala. Kako beš ono tvoje u Šaranici ste dolazili? Čudno ime imam. Jug Srbije dole. Dobro. Ovca se skuva. Žmare misliš? Žmare je slično ovako ovoj cepanoj jagnjetini. I to sam vidio kod Joce Medovića emisija i objašnjavali su ljudi koji su bili gosti kod nas. Cela ovca. To je cela ovca koja se kuva ne znam koliko desetina sati. 15-16 vremena. Pa se onda cepa na ovako trakice. Drpa se. Onda se to vrati u neki veliki kazan gde se stavi, koliko znam, samo praziluk ili nešto još od povrća. Ja kod da sam vidio da ima malo brašna nekog, možda, nisam stigao. I onda to mešaju i to ovako podsjeća na ovu drpanu jagnjetinu. Sočno. Da. Ovo, plećku nismo ni probali. Plećku polako, čekaj da probam ovo, da vidim. Probaj to pa da pokažemo gurmanima. Gurmani, znate da se ja nikad ne ostavljam da ne vidite bar bliže nešto. Evo, pogledajte. Ovo prvo je ta cepana mediteranska sa raznim začinima i ulje od tartufa. Ovo je plećka koju ti smo probali, ima samo plećke i rebra. Ovo što je nestalo u ovim vazdušnim jastičićima, to su, ne mogu da pričam, tako mi ide voda na usta. To su pikljevi. Znači, ovo imate samo ovde u Maksimilijanu. Miriše lepo. Jedi, ćuti. Evo. Ajde da ćutimo malo sada. Šta ti se najviše dopalo? Do kraja života mi mogu da idemo ove tri stvari. Da, ovo se živi. Da, bez leba, bez leba i salate. Da, ali moramo da imamo mesta u stomaku i za drugi restoran. Ja se držim moje devize. Ja prvo polovreme igram odbranu, a drugo napadam. Da. Tako da, čuva se da drugi restoran. Prevod imena je, vidjet ćeš, oduševit ćeš se, dobar je. To je, samo da nagovestim, to je restoran za zmajeve. Tako, a? Da. Dobro, 2 zmaje. Tamo idu pravi zmajevi. Dragon Bar je restoran internacionalne kuhinje, pa ćemo Šareni i ja danas da probamo gurmanluke prvenstveno iz mediteranske regije. Moja omiljena italijanska focaccia sa maslinovim uljem, onda tanko sečen carpaccio biftek sa pinjolama i na kraju apsolutni šampion dana, dry aged rumsteak mariniran maslinovim uljem, uz dodatak suvidirane piletine sa pršutom i mozzarellom. Živeli i prijatno!
moderan i luksuzno opremljen restoran Dragon Bar postoji nešto više od 3 godine, a za to vreme je stekao solidnu reputaciju. Njegov meni se bazira na internacionalnoj kuhinji od engleskog doručka preko američkih burgera pa sve do srpskih i balkanskih delikatesa. A smo živi zdravi. Živjeli. Došli smo na drugo mesto. Kako biraš restorane? Ovo je bilo 100 metara od firme, a? Pa ne, ali je blizu. Nije daleko, vezano tu možda bude za Košutnjak i za ovo sve što smo obilazili do sada. Vlasnik ovog restorana je Dragan Okuka. Nekada fudbaler, pa onda čuveni trener i tako dalje. I ovde su nekako uvijek sportske teme na tapetu. Pored toga što je dobra hrana, dobro piće, dobra kuhinja, ljubazno osoblje, fin je ovako restoran, fin je eksterijer i interijer. Tu su ljudi iz fudbala uglavnom, ima neki put i ljudi iz košarke, ali neke fudbalske teme mogu se čuju koje ne možeš svuda da čuješ. Dobro, to mora. Kad uđe sudije, ljudi saveza. Mora se krećeš da bi nešto saznao. Ma da, pa vidi, to je nekada bila osnova. Danas imamo sve na jedan klik telefona. Nekada se kafane su bile za novinare glavni izvor informacije, verovo ti mjeri ili ne. Uz neku čašicu, neko se otvori u društvu ili sa strane ti čuješ neki aber, neku dobru vest, ali uglavnom restorani, kafići, kafane pre svega, to pod jedan, su za novinare, za sportske novinare i komentatore bili nekad izvor informacija čisto blago. Jeste. Danas samo jedan klik i sve imaš na računaru. Nema to ni draži više toliko pravo ti kažem. Dok sam živo u Italiji, uverio sam se da skoro nijedan ručak ne može da prođe bez njihove fokače. Tako ćemo i ovdje da počnemo predjelo uz fokaču sa maslinovim uljem, morskom solju i bosiljkom. A tu je i carpaccio biftek koji je 48 sati odležao u viskiju, pa je onda blago zaleđen, sečen na tanko i serviran sa pinjolima, rukolom, čeri paradajzom i parmezanom. Majstor, tebe su zadnjih 25 godina gledali, slušali najviše kao preko TV-a, ali utakmice vamo tamo imali sve što protiv tebe, jesu i nisu, ali sad u zadnjih 3 godine te gledaju uživo u Šarenici. I to je već neka druga dimenzija. Već te svi pitaju, danas smo vidjeli na snimanju, prilazi gospodin Šarenac, koliko ste visoki? Dobro je da nije pitala za kilažu, ovo je za visinu okej, potpuno. Ne znam, ali to je druga priča sad. Da. Pa dobro ima svega, znaš, ovo je druga vrsta publike, ovo je sad neka šira publika, širi auditorijum i potpuno neki drugi ljudi koji ranije nisu gledali sport i nisu slušali komentare i ostalo. Ima i tih ljudi. Ja sebe shvatam kao da sam na privremenom radu u Beču, na primjer, što sam u ovoj emisiji. Možda budeš, ali te gotive mnogo, tako da nemoj. Da, dobili smo neku novu publiku i prihvatila nas i stara, dobar rating, dobra gledanost. Ljudi u televiziji su zadovoljni. Ljudi u televiziji su zadovoljni kako Ana i ja to radimo i meni je vrlo interesantno, mogu ti reći, jedan od lepših segmenta u emisiji mi je priča o hrani. Kad nam dođu gosti. Da, i to mi je najlepše. Zato su mi ovdje. Tako je. Zato mi sad pričamo o hrani i to je ta emisija Gurman. Dolazi dosta gurmana u emisiju i moram ti reći da mi od toga ne jedemo, ne probamo gotovo nikad ništa, nešto malo, neki put probamo kad nas interesuje kako izgleda, kao žmare i ostale stvari koje smo pominjali, ali u principu to su ljudi koji čim tako lepo hranu prave, oni su dobri, pitomi, fini, raspoloženi su. Nikad nije bilo tu nekog kontrasta, znaš. Jednostavno, ljudi koji se bave time, očigledno imaju od tog zanata i nešto u sebi drugačije bude. Izvolite, prijatno. Zoko, šta radimo? Šta je ovo? Ovo je naš carpaccio od bifteka. Carpaccio od bifteka? Da, biftek koji je odstajao u solju i biberu i viskiju, 48 sati. I servira se na rukoli uz čeri, parmezan i pinjol. Svaka čast. Vidi se da Gurman znaš. Šta se piju za ovo? Vino ili pivo ili viski? Pa vino, uglavnom. Vino, dobro, to ćemo posle. Vi ste trenutno na rakiji, pa ćemo onda ponuditi. Jeste. Prijatno. Hvala. Šarenica, gdje se najbolje jede? Obišao si sad cijelu Srbiju ili još nisi? Pa nisam cijelo, ali bio sam na dosta mesta u Srbiji, imamo taj naš karavan koji krene leti. I jeo sam, na primjer, u Valjevu, ja mislim u Valjevu sam bio sa Šarenicom jedan put i jeo sam živu pljeskavicu. Kako? Nisam čuo nikada. Da, to se tako zovu živa pljeskavica, to je potpuno pljeskavica spremljena da se baci na roštilj sa sve onako mlevenim mesom, začinima, malo paprike, malo luka, šta već sve ide u pljeskavicu, to majstori znaju, ali nije pečena. Živa. Da, ona počne na taštar biftek, to je ta varijanta, i zove se živa pljeskavica. I to sam probao, to je odlično, a moram ti priznati, kad smo već kod Valjeva, tamo postoji gde sam radio i vodio tu priredbu, to je čuvena čvarkijada u Valjevu. Da, sekundu se oni to izmislili.
Pa ja im verujem donekle, zato što znaš ti šta je to? To je jedan pravi, po znacima navoda, dobar vašar. Duvan su oni izmislili. Duvan, čvarke, tako je, čvarke to je vašar čvaraka, duvan čvarci su u fokusu, ima i ovih, kako oni zovu, šoder ili šljunak, kao šoder, to su čvarci. Vrhunski sve to izgleda i eto, to je tako ostaje utisak na mene. Super. Da probam i ovo, tako? Ajde, kreći. I ovo je živo. I ovo je živo, samo zaleđeno. Samo nije pljeskavica. Da probamo, a? Ajde, evo kako naša to liči. Ovo je lepo. Prvi je tanjir. Viski Jameson. Dobro je krepačio. Jeste. Ajde. Znači, ovo jedemo što ja spremam sad. Tako je, ti praviš biftek, a ovo je arborio pirinač. To je krupno zrno, italijanski specijalni pirinač za rižoto. Ovde sad mala vina, pogledajte vi ovo. A ovo je podloga. Ovo je biftek ala Slobodan Žikin Mali, ili Mali Žika. Dragon. Mali Dragon. Ne, vidite si majstor. Pa nekako, svašta. Ovo moje je gotovo. I ovo. Jedan od mojih omiljenih mesnih specialiteta, dry age ramstek, koji je 40 dana odležao u procesu kontrolisanog suvog zrenja, kako bi izgubio 40% viška vlage i postao sočan i savršen. Na drugom tanjeru stiže ala Italijan sa pirinčem u paradajz sosu i preko toga suvidirana piletina zapečena sa pršutom i mozzarellom. Ovo je? To je piletina ala Italija, pirinač u crvenom sosu, preko toga ide piletina kubana u suvidu, preko toga ide mozzarella i pršuta, zapečeno je sa domaćom mozzarellom i pršutom. A ovo je? To si spremao. To sam ja spremio. To je ramstek odležan u dry ageu 40 dana, spreman je na grilu, grilovano povrće, to su naši začini. Tajni. Naravno. Avokado i ovo je, čega šta žuto može da bude? Dijon neki. Dijon, ali još nešto ima, boja mu je neobično. Kari. Šalim se. Ja kažem, miriše na još. Da. Hvala. Želim vam prijatno. Hvala najveće. Hvala. Ajde, živjeli. Ajde, smo živi, dragi. Da. Biftek. Da. Ovo je ramsi. Ovo je piletina, dijetalno. I ovo je dijetalno. Uzmi parču. Dry age. Da mi lakše bude da uzmem tvoj deo. Ajde, možemo. Ali moraš od ozgo pokupi lepo. Da uviš i piljeneć, slaninu, sve, piljeneć tako. Da. Ajde, sad ti. Evo tebi ovo da sam. Evo jedan samo, dovoljan. Ne, to se ne radi tako. Ne, dovoljan jedan da probam. Da. Iako ne volim, kažem ti, da rovarim po tuđim tanjirima. Da vidimo kako je. Dobro sam ga spremio, priznaj. Lepo sam ga namestio. Dobar je. Možda malo više bude krvavije, ali mekano. Pobeglo mi je više kao ono velješijem delu. Već 1, 2, 3 kad bi spremio, to je bilo kako ćeš. Nalikovi se. Od sve kuhinja najviše volim da jedem. Ozbiljno, to mi je odlično ide. Da pravimo ove sosove. Prvi pirinač, mnogo je dobar. Sos je odličan. A pirinač sam ja pravio arborio. Napravi si ga kao svaki dan da praviš 1-2 kilograma. Sve u svemu, nadam se da će danas biti zadovoljno. Jesam i da sam na tom mestu, morate priznati, ja bih verovatno posle neke karijere od ove emisije, jednog godinu, dve, otišao u Japan i bio sumravač. Drugog ne bi bilo. U principu ja samo pričam, ovo traje već nekih 27-8 emisija, tako da nije to puno, ima vremena. Nego sreća, kažem ti, opet smo malo iz sporta, pa šetam se, radim vežbe. Nije ti lako. I moram ti reći hvala što si odabrao da budem i gost pa domaćin. Molim te, moje zadovoljstvo. A još jednom kad imam ovakvog profesionalca pored sebe i ja da odjavljam emisiju, nema smisla. Nego izaberi koju ćeš kameru, pa ti odjavi tako. Imaš 10 puta više iskustva od mene i bit će mi zadovoljstvo. Da smislim neku odjavu na brzinu. Da. I za 7 dana se vidimo, to nemoj zaboraviš. Za 7 dana se vidimo ponovo u Gurmanu. Poštovani prijatelji, svi ukusi koje smo mi sad probali u emisiji očarali su naša nepca
I ne biste verovali, ne možemo vam prepričati te mirisi i ukuse koji ovoga puta stižu do vas samo preko TV ekrana. Jednostavno, od početka, od brusketa, pa sira grilovanog, pa zatim preliva koji je bio od meda i ljute paprike, belog luka i pa tartufa. potom preko tartufa, pa jagnjetine na više načina, pikljevi su najbolji. Stigli smo do ove piletine i do ovog, kako se zove? Ramsteka. I pravo da vam kažem, mislim da je ovo najbolji posao na svetu. Te ukoliko za 7 dana ne vidite Dejana, već mene u ovoj emisiji, znate da se u našim životima dosta toga promenilo. Tako je. Šalim se, naravno. Deki, hvala ti, vidimo se 7 dana u Gurbanu. Hvala što si me poslao. Hvala ti još jednom. Još jedan beogradski gurmanski spektakl je završen i svima nam je jasno da je Srbija raj za ljubitelje dobre hrane. Ali nemojte da zaboravite da vodite računa o svom zdravlju. Šetajte na svežem vazduhu, bavite se sportom, budite u društvu prijatelja. Jer za prave gurmane, zdrav i dug život znači još mnogo uživanja u hedonizmu.